Vidi ko sam ja. Unija veterana. Hvala. Ja sam obično smeće. Džaba od toga sve. Smeće, ja sam smeće. Vidiš ono smeće što pometeš. Nisam ni ono smeće. Prava, ama baš nikad. Ništa. Smeće. Ja i Vapiku što sam ja. A ima nas kamar. Ima vas. Smeće, Jaro, smeće. Govna. A sutra da kvrcne, opet bi ja išao. Opet bi išao. I opet bi bio smeće. Opet bi išao. Dragi Ibrahime, nisam znao da ti živiš ovako u ovom brdu, na ovom mjestu. Nisam neko znao da živiš ovako na ovakvom lijepom mjestu, ovo brdovito i tu. Ne bude biti tepši. Jel' le? Ma, ajde bolj. Hajde, se pozdravimo još jednu. Sjedi, amaj. Kako si? Kako ste vi, majka? Kako ste? Jel' ugrijalo? Ja šta je jebutnje? Gdje si vodu, šta si radio? Sad je ovo ispregle. Ja. To škini, zlato. Ispregao da vaš čovjek, a Bogom ja, ja, ja. Pa Bogom čovjek nima nema. Aha, sin ti je da bolest? Ma ja bola, a ne mera on trt. Ona je zvao ja drugog čovjeka. Hajde po mene, Bogu, uči Boga, ajde uči po mene. Ja. Malo vidit ću po njega. I tu završili, hajmo tamo da vratim na sad. Ma ja. Uzbarenje, Bože. I to. Kako ja. Ja to što nismo bili. A daj mi reci, nisam upratio, šta je problem s tobom? Kako ćeš biti? Ja, to stoma, kako biješ je to? Aha, a ovo je za mokraću, a ovo je za stolcu. Ja, i tako moraš non stop. Ja. Nes mi je tereta bio, digao teret, ima vam kila bila skočila. Ja. Kila vam se bo. Nes mi je dok ne radi ništa, ono nos, nima ništa povuče se, dok nešto malo, ona se odmah pokaže. Ja. I takav je to vaš. Postao si popularan, Ibraj. Jel bogat? Ja, viš da smo mi morali doći, gledalci su nas poslali da te i mi snimimo. A sam ja čuo, ima kod tebe slatke, boga mi štala se radi, boga mi, jel da? Eto, prekinuli smo sad onaj mom što mi radi, sjeseći. Ja. Mora otići u Njemačku tamo, nekoj svojoj, da završi neku tamo kupatla, šta ja znam. Ja. Sve on radi, živo. I to kad uradi, kad se vrati, onda ćemo nastaviti dalje. A došli smo do vijenca. Hvala sestre, jel? Ja. Došli smo do vijenca, hvala Boga. Životinja imaš? Ima, ja. Konja, jel da? Ima kobilaž, dribe, krava. U, mašala, ima. I dve janjade. Mene jedno janje u kući. A, tu je... Ima ga u kući, ne smijem ga dola, hoće ga ono janje ubiti. Aha, da ga malo sad... Tek bila nojanjeno, a krepala mati. Eta, da, i sad ga mi na plašcu moramo, eto. Tako da ga moramo da u kući držati dok ne jača, dok ne bude kad treba. Ono dole janje je veliko, pa ga hoće ubiti. A to, radi pa da si je morao si ga skloniti malo. Ti mora ga skloniti neko. Dole ga nema gdje skloniti. Puno je, nema, tako to je magaza. I faktički morao si gledat tu štalu da se napravi, jel da? Pa moram, što ću? Pa vidi rozvoja, vidi bulen. Ja. Vidiš ti tog rozvoja, pogledaj, tu ne bi ništa onda bilo, samo da je tu štalu. Da. To riješiš, ja. Riješim ovo dole, sve ide u podrum. Ovo će biti čisto, fino, ovdje klupe, fino, metnim sve da mi fino. Hoću ti ovo alu da mi je fino. Znači iz čerad bi više samo jedno treba, a više ono ne treba. Napravim sebu da bude kao pravo, da bude nešto da bude normalno bolan. Ovo je stanje sada nenormalno. A dobro, hajde, nije ni čudo obzirom da... Pa Bože moj, što bi? Ja. I tako se mora varakat živiti. A znaš ti zemci? Ja sam, mi smo iz Srebrenika. Srebrenik? Mhm. Svi okle smo morali doći. Daleko je bot. Ima važnije moj Ibrahime, silu. Daleko Boga. Silu važnije ima. Sila, sila.
sila daleko ste Boga. I kako životariš, Brahim? Ja ovako, eto, vidiš kako. Jel još uvijek ono, baviš se sa onim sekundarnim sirovinama i tu? Pa nema. A nema, ali pa ne. Što je bilo, obralo se. Pa nema, ba, ne mreš naći više, niće ni konzir. Obralo se. Boga mi ni konzir. Da svak znam za to. Neki dana baš čovjek mi reče, ono, malo je to i smiješno, a malo je nije, kako se kazati. A i smiješno je, vraga, kad je tako, šta će raditi? Da, znamo šta, situacija je tako. Nije niko, kad je to tako. Pa Rom čovjek, baš pravi cigar, Rom. I dole na otpadu mi bili zadnji put, kad smo imali malo ovdje žljeda odmah, dole i... Veli on, kaže, gledaj ti kaj je rane nešto. A upravo je, upravo je. Šta je ba? Kaže, danas je najviše cigana, nikad više cigana nije bio. Pa kaže, svi želje za sreku da ne se dovne prodaju. Konkurencija kaže, je nama ne da idi živit, jebi ga. Kaže, stvarno je konkurencija tako. Konkurencija je velika. Ej, stvarno je tako, jebi ga. Rekao, jebi ga, rekao, jara, ja sam Romina davno bio. A reci mi, jel makar na cijeni može se što yes, zaraditi? Jes, kako nije. 50, 60, 70, kako gdje, šta? Kako kane, jel da? Sve zavis kako kane, koliko imaš. Ja, sam vesel sam radi ovi, stvarno mi drago radi ovi štalište tu kutarstva. Kad je to, kad ste započeli? Pa je to imao, ono desetak dana, jel da? Imao, ja. Imao desetak dana. I za Bajrama, eto. Ja. Odmaj za Bajrama, jel da, majke? Jes, odmaj za Bajrama. Prijatno Bajrama, ploču sali, jel? Do Bajrama, jel da? Ja, do Bajrama. Do Bajrama, ku ploču, tako je. Pošto je on radio dvoje kupatila. Ja, ja, ja. Aha. Pa posle Bajrama. Pa smo posle Bajrama nastavili dalje, gore. Ja. Uglavnom, sredstava imaš, jel da? Da nastavi dalje. To imao, sad ti kaj, dok dođe, ne dođemo u krov. Kad dođemo u krov, onda ćemo se malo pitati svakako. Kako ćemo i šta ćemo, jel da? Da im reci ovo što sam ti malo prije ja rekao, rekao da si ovaj, postao si, jel, poznat, popularan, ajmo uzmi kako hoćeš. Ja. Jel bilo kakvih? A jes, bo, a jes, ljudi su dolazili, brate, donijeli mi rane, donijeli mi koji paru. Jedno ima u sebi donijeli su. Moga. Ja. U kao da nisu kod jesu. Uglavnom što se tiče toga, toga si obezbijeđen, jel? Je, ima, brate. Ja. To ću govor da nema kad ima, brate. Samo kad dođemo u krove, to je, malo će biti škakljivo. Mam ja pije, sad, falče 100%, kako majster kaže, falče. Upio sam ja vjeđerida, eto ti ga, eto ti ima iza ovdje, evo ti klave velike, ma ja, eto i tu ovdje. Sve sam ja ta željeza popuo. Jer sam gore letva, ja mislim, fali, nema letve nikako. E, fali li. To, no i koja greda će. Ne znam tačno, to ko ne dođe, on će to opet. Znaš, vidiš tako. Ja. Često vidim ovaj, s konjem tamo, ideš po terenu, vjerojatno to gledaš ima željeze, a drva dovučeš. Pa svašta, ja. Tamo je ko zovne to ide. Ali to ti, ali dobro ti dođe konj ovaj. Pa ne mogu ja bez njega. Na pristupačno mjesto. Ne mogu ja. Ne pristupačno mjesto. Pa ne znam ja ni traktora, ni ovoga, ni onoga, ja to ne znam vozati, to ne znam rat. Ja. Ja znam konje gunjati, volim konje i tako je. Ja, i to je to. To je, tačno. A ovdje si, jel da, ovdje si rođen, ovdje si odrastao, ovdje si ovdje, ostavio. Ovdje, ovdje. Ja sam rođen u Travniku, u bolnici. Ja. Ali to ovdje sam. Mislim, ovdje nisi došao sa strane. Ja, nikud, nikud. Nikud ispod ove kuće je bila dole stara kuća nekad. Da, u toj stare kući mali rođen. Aha. A, tačno u kući rođen. U kući staroj rođen. A samo njega imate? Sam njega. Nas troje sami ovdje isto bahuta. A nisam samo upratio Ibrahima, šta je se njemu, šta je se te tačno desilo? Pet puta operisan. Ja. A ovako je to počelo. On se rodio sa bez trbušne i mišićne muskulature. Aha, i to je bio razliven stomak. Aha. I sad je se trebalo bavamo, kako je meni profesor rekao u Sarajevu, što ga je radio profesor Salahudin Didare, zvani Saša, bio dobar doktor. Trebalo je to bavamo, taj kontoma kao zategnut nešto i od to zašiti taj višak u stranu. Dobro. Međutim, on je bio godinu dana u Travniku ulici. Biće bolje, biće bolje, biće bolje, biće bolje. Godinu dana, biće bolje, nikad ništa, sve gore i gore. Strugli su mokrični kanali, strugli je desni bubreg, strugla je ta mokrična. Onda su okrivni problemi. Sve jedno za drugim je struglo.
odvučen u Sarajevu na Košavu gore. Kad smo mi sutradan došli, ona je njega, bila je ona kad su ga odvučili. Nisam ja bio. Bio kod kuće radio. Ja. Ona je došla i kaže, mene sutra moramo ići tamo. A rekao, jedan dan iđeni šta je, kaj znam ja gdje. Ajde, mi smo otišli tamo, našli profesora u kancelariju. Znači, sve ti govorim kako je bilo, još stoje ovdje u glavi. Kaže, hajmo u kancelariju, hajde. Uze čovjek knjigu i tamo, lista, najde. Otvori je, evo ti, kaže, Smajiću, evo ovo ti je bolest ovdje. Znači, identičan trbu u onoj sliki, isti. I rekao, šta sad, profesore? Kaže, ja ću gledat, kaže, da uradim ono što znam. A od njega, kaže, 100% nema ništa. Znači, faktički ga otpisao. Otpisao. A rekao, gdje ti profesore uradi što je do tebe? Ja. A što je do Allaha, tako će biti. To ne mene niko spriječi. A gdje ti Boga samo uradi što je do tebe? Ako možeš ništa. Ma ja. Kaže, hoću, ja ću uraditi, ali ako mi se ti potpišeš. Pa daj, šta ću se potpisati, no šta ima, daj vam. Up, evo ti, eto. Jer sad odrišene ruka jesu, eto ti radiš. I neću nikad zaboraviti. Kaže, ne ti mene što drugo reci. Šta? A tada su bile ono po onoj televiziji, onaj Zvonko Marić. Snimao one humanitarne emisije, sjećaš se? Kaže, kakav si ti sa imovinskim stanjem? Slušaj me, jesi gledao onog Zvonka Marića? Kaže, jesam. E, ja sam sa njega sazrio. Kaže, ništa više, kaže, ne moraš me ništa više, kaže, biti. Sve mu je jasno bilo. Sve mi je, kaže, jasno, sve što treba, ne ja ću, ne mogu se skirat. Samo ćeš mi broj svoj ostati ako imaš mobitel. Imam, reko, telefon, broj od svog Amidžića na metli, vamo zajma. Kućni. Samira grada. Reko, od njega imam broj, njega moraš nazvat kad hoćeš mene. I to je to, ja onda mi je bilo mobitela bila. Ja li mobitela imam, znaš šta je to? A telefona u kući nije nikad. Tako je i bilo. No i čovjek je prvo uradio, to nam kažu, golo spašao je direktno kod teta. Donio ga mjesec dana, se odmorio, pa opet, pa sve tako mjesec, no. Tako da je odrađen. Allah je dao da se živi, živi se. Uglavnom sad on to mora nositi dok je živio. Trajni invalid, 100% prve kategorije. I opet mu ne daju živjeti. Što? Pa vidiš li ti to? Ja. 380 imao. Sad skinuli mu prije 10 godina da 240. Vidiš li ti to? Eto ti pravdi. Eto, brata Cine. Kad sad jasno šta je? Jeste. Ni Boga, ni državi. Kaže, ima država. Kaj je država? Ja vjerujem da si ogočen, vjerujem ti. Pa bježi, Bule, šta ti je? Bježi, Bule. Nemoći me, pusti. Mane, na koga sad mora uzijat? Ono njega jaši, Bule. Pusti. Ovo je, što kažu, Sarajlije, tamo, kaže, sve štela. Ako nemaš štele, nemaš ništa. Ako imaš štelu, moraš šta hoćeš. To je nepravda, ba, totalna, ama totalna nepravda. Pa što ćete mi to 240 davat, nosi to? Eto, ništa. Lasa lamet. Pa ne mogu razumjeti. 100% invalid. Trajni invalid. Znači, trajni 100% invalid. Prve kategorije. Ja. I oduzimamo se. Ko ja to budala radi? Džaba od nalaza, džaba od... Ba, sve imaš, ali džaba, vidiš ti ovo, imaš, ali ga ne vidiš. Spraviš čorav kad ga vidiš, bol. To je problem, bol. To je problem. Da. Koliko imam godina? 2000 godište. U, brate, 23 godine. Momak, eto vidiš, bol. Šta će on kad nas nestane? Evo ti sino, ovaj. Šta će on kad nas nestane? Sino. Evo i što sam ono kilo što imao. Sječno. Šta će mislim, on jara kad nas nestane? Ja vjerujem, ja sam malo gledao ovo, mislim, istraživao sam ovom slučaju, ali nisam znao te informacije koje su... Evo to vidiš, nema gore, ništa sakrivena, vola.
vjerovatno nisu se možda dotakli toga. Ne. Čega? Pa dotakli su se oni, ali čega? Evo, ja mislim ovdje. Ko njiha dotiče, pa mu ne daju naprijed. E tu je to. Pitanje je tu. Evo što sam bio u travniku, u očredu i kilo. Ne dam. Ne dam. Ovo je nedavno. Fastovo kilo. Ja. Kilo, ja. Još ja. I to na to sve. Pa evo ti, evo je ovdje. Ja. Vidiš, eto je. I šta će sad? Pa ne, ništa. Ne smije je dirati. Ne smije dirati jer je ona tačno ispod ove... Rane. Rane što vrši ja, nuzu. Ja, ja. Ako je dirno, rekao doktor, bit će velak zarez. Na. Ja ba. A ne smije, nemaju gdje rano skloniti. Ma ja. Onda ovako šuti i deberaj. Oj Bože. A valjda će biti bolji. E, moje djete moje. Moj Ibrahime, čovjek nekad stvarno nema riječi da išta kaže. Vidi, jebem ti sudija majku šta sam dosudio. Vidi ko sam ja. Unija veterana. Gledaj. Ja sam obično smeće. Džaba od toga sve. Smeće, ja sam smeće, vidiš ono smeće što pometeš. Nisam ni ono smeće. Prava, ama baš nikad. Ništa! Smeće! Ja i Vapiku što sam ja. A ima nas kamar. Ima vas. Smeće, Jaro, smeće. Govna. A sutra da kvrcne, opet bi ja išu. Opet bi išu. I opet bi bio smeće. Opet bi išu. A sad sam smeće. E to je bolna, tačka, to boli bolna. To žiga. Znaš da boli? Boli. Ali se opet sve na stranu i opet išu. Znaš zbog čega? Ja. Ne mogu tu se pustiti konje ždite, bro. Šta ti je? Ja s tebe zaklad, sino, nema Boga. Tu se pustiti da mi konje ždite. A. Ja, razumijem. Ali vidi šta radi od nas. Pa jesi ikad išta ovaj... Ma šta ćeš? Ništa, jel' da? Ma šta ćeš? Poljubi vrata i nazad. Uvijek fali neki papir. Ma joj, treba ti... Pa treba ti kamera para dok izganjaš papire. Da bi došao do tog papira. Ma joj, bora, sad ti čim živce pa čupam. Nema iksa više živaca, bora. Nema se živaca, ljudi, šta vam je? Pa ko je prvo 4-5 godina u zemlji? Kakvi živci, bora, nije njemu nide čega, pusti ga, bora. Pusti ga. Kakvi živci? Ja. Ja da tebi nešto objašnjavam koji ne znaš nešto. To ti ima objašnjavam, baka ti to ne znaš. Ti meni da kažeš, koliko godina imam? 38. Šta će ti meni govorit, Bula? To ti meni imaš pametovat. Pusti, Bula, ti najdje sam svoju generaciju, pa sam se zajebavio sa njom. Ja. A sa mnom se ne brez zajebavat. Pa to neće dopustiti. Ja. Moramo se šalit, okej. Okay. Šala je šala. Ja razumijem. Al da mene, maštrafiš ti, ko, šta? To su bolne tačke, bolne. A to čovjeka najviše i boli, ta nepravda i to sve, a nekako čovjeku su ruke svezane, Ibrahim. Pa ne moraš ništa, staš, budi, guli dok ne moraš. Ja. Guli, šta je sad imislo, vidi ovo, ba, ej, koji je to lopan? Ja im kažem, uoče sam lopan. Koji je to lopan? Ja sam imao možda 20 godina kad sam stupio u rat. Ja, tih 90-ih. 72. sam ja godište. Ja. I sad je izmislio tamo do neke dobi godine trebaš imat 55-60 godina pa da bi dobio nešto. Šta ti je bilo? Čemu ti pričaš? Mislim, nije smiješno, nekako čovjek sad da se nasmije od muke. I šta mi je najželivnije, najkrivlije, ako nisi sve mogu obezbijeti borce, nisi trebao ni jednog dirati. A ne samo neke koje su... Razumiješ, nisi trebao ni jednog dirati. Imaš dvoje djece, ne mreš jednom čokoladu dati, a drugom ne dati. Nemoj to raditi. Ili daj oboma, ili ne nemoj jedno. Jednom. A ima takvi slučaj ako hoćeš. A? Onda si trebao, brate, što smo niš, niko mi ništa davat. Pa mi smo se borili za ovu zemlju. Mi smo branili sebe. Da ti mene onda imaš davat. A ako ćeš me što rad, daj onda svima, ali isto.
ima isto. A ne nekima ovako, nekima onako. Pa joj, oficirčići su sebi penzije sredili, gledam penzije, dovoljno se penzionisali, penzije to. A mi što smo truli. Žalostno je to, Ibrahime, čuti. Dakle, nisi jedini slučaj. Hajde, nemojte meni davat. Eto, nemojte meni davat. Ništa mi nemojte davat. Pa kako vas nije Boga strah od ovoga uzeti? Kako vas Boga, Laha, Isusa, koga god kukujem, Boga vjerujete? Koliko bolan nije strah od njega uzeti? Šta će on bolan kad nas nestane, nešto će nas? Oto će on sam, sinja. Šta će on? Šta? Sa 240 maraka. Pa nema biti za likova. Da likova mu ne mre bi bolo. Znači šta je danas 240 maraka? Ništa. Kap u moru. Kap u moru, sine, dragi. Ništa. Mora posebno hranu jest, mora posebno lijekav imat, mora kesće, mora svašta. Šta će on napraviti? Ja, mora paziti šta jede. Pa normalno, ne smije ti on, šta on, ne smije sve jest moj sin. Ne smije ni gra, ne smije kompir. Grah, kompir, paprika, luk, onaj, šta ti ja znam? Gazirano. Gazirano nikako. Šta će on? Eto šta radi ljudi. Eto što radi ta naša lijepa, dobra vlast, koja vlast? Nema ovdje vlasti, dok ne bude jesam, nesi utazit gru. To je vlast, bolan. A nisi ovako zamišljao da se desite? Šta? Nisi ovako nešto zamišljao, kad je sve stalo tu i... Ma šta znam i išla, daj Bože da stani. Ja. Hvala Bogu, stalo je, ali evo i gledat će opet pa... Aludiram na to, da su digli ruke od boraca i od svega. Oni su digli ruke, bola, to je totalno diglo, nije imao toga ništa. Šta ti kaži, kako je komel štela? Ako je komogao sve sredio, tako je sredio, oni PMZ-e imaju, kada će njima, oni imaju sve sredio. Ali nama borcima, paprika. Hodate, snalaste se. I to je mislilo, i dok ti dođeš do te PMZ-e, do 60 godina, što nas je pomrlo, bolan, i ono sam čekaj kad će koji umrt, što više da i umri. Da se smanji brojno stanje. Jest. Daj mu dok je živ, šta ćeš mu davat mrtvom, nemaš mu tada mrtav je čovjek. Daj mu dok je živ, bolan. Neko se ti makar dan života. Dan. Kakvi? Šta sam se ja toga nagledao? Pa čovjek u Avliji umro od alkohola. Priždaro se alkohola na mon. Poslije njega, njegova žena prima PMZ-u šehida. Kakav bila šehid, čovjek crko od alkohola, ljudi, šta je vama, jeste vi normalni? Pa znate li vi sad treba izgovoriti šehidi? Izgovoriti iz usta. A vi, ja to sve znam, ništa ja to ne znam. I kaže, nije, pa gorim od nepravdi, gorim. Htio sam te ovo pitat, većina njih zna da tvoju situaciju, ja tu u ratu si bio cijelo vrijeme. Ono kad je krenulo to, da kad si još u javnost, kad ja. Si krenule priče, Srećko snimio i tako, ja. To, je li ko došao od ovih... Ni. Da te osjeđu... E, vidi, ti si jedini ko mi je to pita, svi što su snimali. Svi! Niko me to nije pitao, evo sad me ti pita. E sad ću ti kazat. Prošle godine, jedan mi je čovjek poslao 500 maraka. A znaš ko je? Ona je tamo iz Ence, kako se zove onaj? Ona je uvladi onaj. Ima i on isto ovako djete. Iz Ence je bila čovjek. Ja, onaj. Političar onaj. Joj, znala sam ime. Allahu dragi, daj mi pameti da se sjetim. Pa eno kaj danas je dan. Da, danas je bolo. U Sarajevu. Nije. Na njega ga lomili, nema šta nije. Tako. Nije načelnik Zenice možda. Jest. Kako se zove? Načelnik. Kasumović. Kasumović, odlično. Kasumović prošle godine za tolke godine poslao mi 500 maraka čovjek. Nije imao kad dođi po čovjeku poslao mi 500 maraka. Načelnik Zenice. I momak dođe, ovaj čovjek, znaš šta je, evo ti ovo poslao ti Kasumović 500 maraka, od njega lično poslao ti. Vlad Kasumović. Kasumović. Tolke godine nikad niko nije došao. I vidjeli su situaciju. Slušaj sad ovo, sad ću kazat. Imam veliku želju, nikad me niko nije pitao. A hoću ti kazat, molim te ovo prikaži. Hoću. Molim te.
Kad me prvi me otkrio Josip Pejaković ovde. Josip Pejaković, prvi, u ime naroda. E, tad mi je se pofalio duš da vidi moju situaciju. I slagu, znači slagu, ovaj Helez. Aha. Helez lično. Ministar odbrane. Jes. On lično. Ovde mi Josip kaže, slušaj Smajiću, doće ti Helez da te obalje, da vidi šta je tu s tobom. Nikad sine nije ni došao. Koliko je godina prošlo? Eto, kad je to bilo? Joj, mali, mali bio. Kad je Josip prestao? Eto, te... eto, kad je Helez rekao do, nikad nije, ma kako? Treći razred, ma nema, sine, od toga ništa. Eto, koji je bio? Treći jednom na ovom Facebooku. No, ako svašta izbaci. Ja sam tamo jednoj čuporuki napisao, no, komentarini. Ja sam napisao da je lažu. Da li vidi, da li je, ne znam. To je samo ostalo doću i to je... Dobđenja! Ja. Sad me ti je dozvol nazvao i rekao doći ti, ti čekaj magaće. Ja. A to je to. Na tome je ostalo. Ne, ne, mislim na njega, na to je... Ja, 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 ja. E to je samo Helez! Helez došao. A kad je se kuća ova pravila? Ova pravila, evo u kuću vidiš. Ja. Evo u kuću je pravio onaj... Ivo Tarva. Ivo Tarva vam do komšijama. Tada mi je iz boračke organizacije naše izviteza došao čovjek, sam donio 50 maraka. Kada se kuća pravila, udala izviteza. Znam ga, živi i sadela. 50 maraka mi donio, to ime to još u kovjetu. Lijepo to da spakne. Ja, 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 čudo je to para. Šta ti nismo godili? 50 maraka donio, kuća se pravila, alo, bola. Boračka organizacija, to dobro. Ti veterani, pizdama tada. Eto. A 500 maraka je lično prošle godine posto ovaj Zenci čovjek. Kad su moći? Da do načelnika. Načelnika su moći, lično on sa jedini koji se sjetio šta mu je bilo čovjek, možda gledao to. Gledao je sigurno. Poslao čovjeka, ovdje čovjek ni znam, ko je, šta je? Ja i žena sa njim došao. Brahime, ja sam ti došao, nisam ti ja, nisam jedan daj mjaka, nisam ja, ne. Nego poslao ti Kasumović načelnik, kaže, poslao ti ovdje para da tebe to dobro. Lično, on. Poslao nek matiš da hoće o njemu, šta ma briga? Ja, ti govoriš ono kako je bilo. Ja, znam kako je meni bilo. I drago mi je što si to rekao. Meni, ja znam kako je meni bilo. A sa šta je tamo, ja ne znam, brate, niće petan, niće znam. Jer mene je uvijek to zanimalo. Gledao sam, dakle, bezbroj videa koji ste snimali i uvijek, aj kontao sam da je se desilo nešto. Mm-mm. Da te makar neko nazvao, da te kaže, te pita. Nika, jarane, nika. Znaš kako dođu? Kad su oni izbori. Tad nekako. E, ovdje dođu, eto, kako glasaš za njega, bit će ovo, bit će ono, lažu, petaju. Hoću, ja ću glasat, taj živ bio, ja ni za kako ne glasam. Ne izađeš uvijek? Ne, nemam za koga. Izlapilo iz mene, nemam za koga. Ne. Nemam Boga za koga. Kako je moje mišljenje sad? Ne glasa ako šta hoće. Pak ima pravo svoje. Da. Tako imam ja svoje. E, to je to. Jedini Kasumović. Jedi. Ono više nikad, niko je, kažem ti ovaj dole, kada se kuća ova pravila, dole se 50 maraka i to je metno onu, onu plavu kovjetu. Ti mislio da nije sa suda, Bog ti dao. Ja bolem, ta je ovo jebote, kad ja tam 50 maraka. Dobre su. A rekao bi, Jarane, pretovario se. Pretovario se. Ibrahime, hvala što si malo pričao s nama. Hvala i vama, koji ste došli. Nemoj šta zamjeti ako sam ne nešto pitao, neumjesno. Vi. Nemojte vi, ja sam vaki i glasan. Ne, ne, ne. U mene uši vanih teku. Jednostavno je iskrenost. Iskren. Evo vidi da uvijek teku. Vanih teku. Nema šta to. Ja sad čujem šta te čujem. I da ta štala se završi što prije. I... Da je to da ovo sam sklonim radi. Ne, tjeta to samo to je u autu. Ali...